koji su petnjama ovi mladi ljudi natjerali da dočekali, svaka vam čast. Ja ću vam pročitati nekoliko muško-ženskih aforizama, pošto je tako godišnje doba i da ne počnem ja sa politikom, odmah nema. Jedan čovjek se ponovo zaljubio u svoju ženu. Nešto mu je lepa, zgodna i mila. Ko da nije njegova? Ako ne umete da vozite, nemojte da vozite. Ako ne umete da volite, nemojte da volite. U suprotnom, povredit ćete i sebe i drugi. Čudno je što neki muškarci duže biraju automobil nego ženu. Ima primjera da je loš automobil i popravljen, ali da je neko popravio lošu ženu, to se još nije čulo. Ljubite se, ljubav na usta ulazi. Sinoć su zajedno izašli jedna devojka koja ne može da nađe nikog normalnog i jedan mladić koji godinama traži neku normalnu. I ništa se nije desilo. Normalno. Neke cure tako hitno pređu put od devojčica do žena da bi ih trebalo kazniti zbog prekoračenja brzine. Pojedine žene morali bi tražiti dozvolu za nošenje svoje lepote. Ne mogu se tek tako pojavljivati na ulicama i ugrožavati nam život. Komšija, to je moje seksualno pomagalo. Za rođendan sam dedi kupio kondom, ali se nije obradovao. Mora da mu loše stoji. Seks, to je za mene neponovljivo iskustvo. Statistika kaže da prosječan Srbin vodi ljubav 10 puta nedeljno. Ali se neko najebao moje ime. Lepota moje žene dolazi iznutra, ali nikako da stigne. Kod jedne lepotice istakao sam svoju kandidaturu. Još samo da se prolepšam i obogatim, i steći ću status kandidata za ulazak u nju. Cigarete i seks uvek su išli zajedno. Na poslu su nam zabranili pušenje, a valjda će sad prestati i da nas jedu. U maju zriju najslađe trešnje i najslađe devojke. Požurite i uberite ih, jer i jedne i druge brzo prolaze. Razveli su se, blizina je učinila svoje. Ako vam se čini da vaše dete ne liči na vas, nemojte odmah optuživati suprugu i sumnjičiti komšiju. Prvo se pogledajte u ogledalo. Ta komšinica stalno nosi dubok dekolte. Posle će joj đavo biti kriv kad navuče nekom na pluća. Ako je ljubav lepa samo dok se čeka, meni je prelepo. Jedan muž je sinoć rekao svojoj supruzi: ti nisi žena mog života. Mora da ste zamenili u porodilištu. Prvi vesnici proleća u Srbiji. Sredovečni muškarci u teretanama. Moja žena ima govornu manu. Mnogo priča. Pitanje za gradonačelnika. Ko je na ulici pustio ovoliko lepih žena i šta radi ta komunalna policija? Neko u kućnom pritvoru nosi narukvicu, a nekome i burma dovoljna. Molimo vrele žene da ovih dana ne izlaze iz svojih domova. Napolje je dovoljno usijano i bez njih. Prirodni priraštaj u našoj zemlji toliko je negativan da se već pojavila parola: spavajte sa svojim ženama, žrtvujte se za Srbiju. Mnogi ljudi su kao greb srećka. Čim malo zagrebeš, vidiš da ispod nema ništa. I još jedan za kraj.
Juče je još jedna supruga ubila svog muža na spavanju. Došlo je vreme da je bezbednije spavati sa tuđom nego sa svojom ženom.